Došao sam po dogovoreno ovde, kako je bilo dogovoreno. U vezi sa mojom izložbom koja se... Očito nije nikad ni desila ovde. Pokušavao sam, čoveče, da te nađem. Zvao sam te na mobil i nisi se nikad javljao. Sve sam slušao šta si mi govorio, mačka ti se omacila. Brao si jabuke, brao si kruške, brao si kajsije, kupio si tamo neku kuću, išao si sa porodicom, onda smo imali maj mesec, onda sam to isto morao da čekam da prođe. Tad su padale kiše, tad je bila zabrana okupljena, koliko ne znam ljudi može da se desi. Rekao sam, nema veze, neće biti ni otvaranje izložbe, rekao samo da pravimo. Od 15. marta mi, čoveče, obećavaš. Onda ti se mačka omacila, onda smo čekali da narod dobije 100 evra. I to sam dočekao, ajde, kažeš, kao narod nema para, mora da kupi sliku od mene, doduše više od 100 evra, nije 100 evra, ali ajde, sačekao sam i to. Onda posle toga su krenula letovanja, onda ste išli porodično u Uvac i u Golubac i na Taru i u Divčibare i to sam sačekao. I sad sam došao, evo sada sam našao vremena da se nađemo, da razgovaramo, da mi kažeš kada će mi biti izložba, čoveče, ne znam kada će biti izložba, još koliko dugo da čekam, koje evo sada gledaš u telefonu umjesto da pričaš sa mnom, koliko da čekam na moju izložbu, koliko više, gukni! Obriši suze, draga, obriši suze jer čitav je život pred nama. Neću dozvoliti, mila, da još jedan put ostaneš tužna i sama.